I ne smemo više nikada da dozvolimo da nas dele na bosanske, na hrvatske, na ovakve i na onakve Srbe. Koliko puta ste slušali o hrvatskim Srbima? Jeste li ikada čuli srpski Hrvati? Nikada to niste čuli. Nikada to nigde niste mogli da pročitate. A hrvatski Srbi, poštapalica, na svakom mestu možete da čujete. Po prošle godine jedan ambasador, evo samo preko reke, pomešao čovek žrtve i dželate. On ne zna ko je stradao u Jasenovcu. I šta ga briga? Šta ih briga? Evo samo vas molim, razmislite o ome. Hrvatski Srbi, imamo knjiga koliko hoćete. Svakoga dana u svim medijima se o tome govori. Kad ste čuli srpski Hrvati? Pa nikada. Niti ćete čuti. Jer niko ne sme da bude srpski. A samo Srbi mogu da budu svačiji. E, moj poziv svima vama ovde, da mi budemo samo svoji. Da budemo Srbi, jedinstveni. Da budemo uvek jedni drugima od pomoći. A Republika Srbija uvek će pomagati svoj narod u Republici Srpskoj. Neka živi Republika Srpska, neka živi Srbija i da nikada ne zaboravimo najteže žrtve i najveće žrtve našeg naroda ovde u mučeničkom Jasenovcu. Hvala vam najlepše.